Nakon razvoda sa Andrejom Atijasom, sa kojim ima ćerku Blankicu, Anabela se preselila sa decom u Lunin stan. Komšinica koja živi u Luninoj zgradi kaže da Anabelu viđa svaki dan i da se doselila još početkom avgusta. Istine, sada osim Lune u tom stanu živi i njena majka Anabela sa dve ćerke. Ne znam kako se stanu u taj stančić, pošto uopšte nije velik. Susedi napominju da nisu ni primetili da su one tu, jer su veoma tihe i hodaju spuštene glave, a ne bi ni obratila pažnju da nisu čuli da viču i kukaju. Vraćala sam se iz prodavnice kada sam čula ženu kako plače i viče na sav glas, a onda sam videla još jednu mlađu kako trči za njom. Pogledala sam bolje, a imala sam i šta da vidim. Anabela plače, suza, suzu stiže, Luna pokušava da je smiri. Otišle su u frizerski salon i dugo ostavljaju. Tamo. Anabela je više puta izlazila uplakana i pričala telefonom, kaže komšinica koja se našla na licu mesta. Nakon toga komšinica dodaje da ne poznaje dobro Lunu i Anabelu, ali da je mnogo žao, jer je očigledno da je Andrej šutnuo i odmah našao mlađu.